Jeste, drugari, pozdrav sa tmurnog Dorćola. Današnji dan počinje sa momcima koji su mi bili na praksi i s kojima sad treba popričati i napraviti neki dogovor kako će se naša saradnja nastaviti. To mi je super stvar, zato što kad nekog napraviš onako po svojoj meri, onda je on pravi po tvojoj meri. Inače, nabavljajući i slušajući vaše komentare, tačnije nekih od vas, cilju da naravno unapredim ove videe koje snimam i celu ovu priču pravim, saznao sam da po nekima ja forsiram pozitivu, da sam uvek u hajpu i da je nemoguće, ja sam uvek srećan. Sad ću vam kažem jednu stvar, a to su dve stvari. Prva, zašto bih, brate, ja pravio neki bedak? Zašto bi ja, brate, bio kao ono, yo, life is a struggle, man. Zašto bi to radio? Prva stvar. Druga stvar, pozitivna energija dobro prenosi pozitivnu energiju, što je meni i cilj. Kao i pozitivne stvari, mene su pozitivne stvari u suštini oblikovale i njima se bavim u životu, tako da kapirate tu priču. Treće, sad ću da budem samo ozbiljan i onako polubedakom. Ordiniram tu pod orčolici. Ovo je inače trasa koju prolazim svaki dan, tako da sam apsolutno kompetentan za ovu ozbiljnu priču. A sad, da ti... Vidiš kako mesto, brate. Dobar dan. Gde ste, momci? Hoćeš da mi učiniš da bude neprijatno, a? Dobar ti je brk. Hvala. Just do it, da brk. Milju! Ja to, brate, sastavljam trenera. Došao, brate, ovaj Kadirov na trening. Mislio sam da će doručak da padne negde drugde, ali ne mrda mi se iz prvog tima, okružen sam divnim ljudima, divnim prostorom, lepo je, to je i Čikica. Trenirao sam, mnogo sam jači od kad sam došao u prvi tim. Ima ovaj Breakfast Club Belgrade na Voltu, super su mi, brate, zato što prave mnogo dobre doručke, brate, zašto se time bave, zašto su profesionalci u svemu tome, ali jedna primetba, stavljaju mnogo leba, brate, u doručke. Ipak, ima tu, brate, ovaj English breakfast sa pomfritom od slatkog krompira. Ozbiljna pričica i sjećate se one priče, kod Vuk 1 Vuk na Voltu, daje ti 600 kinti popusta, tačnije 600 kinti kredita da iskoristiš, da jedeš, da nabiješ u sebe, iskoristi to, a ja ću da iskoristim i meni će da legne nešto od toga, to je super, svima dobro, čak i Voltu. Dangla sam te, bra, stiže kopa za 32 minuta, znate Straleta? Ćao ljudi. Ko ne zna Strahinju Blažića, uskoro će znati, brate, to ti je srpski John Clooney. Dođite, brate, u prvi tim da trenirate, nemojte da ste kesa. E, svi to kažu, a ne znam zašto. Pa, brate, dođite, mnogo lepo. Ja sam ovdje 4 godine. Ne bi dolazio da nije lepo. Stigo, brat, vol. A na terenu, tačno u podne, grupa u podne. Kako sam ja napravio tu grupu u podne? Rekao, zamisli onog studenta, brate, koji blej do kasno uveče, uči, nepredvidive su mu obaveze, vamo tamo, nema mnogo toga u životu što ga sprečava da spava dugo. Brate, studentska grupica, laganica, mada nisu svi studenti, ali sve ih krasi to što su slobodni u toku dana, rasterećeni, dobre energijice. Što radiš vežbe za gužu? I dalje najbolji, najstabilniji trzaj koji sam ikada video od svih mojih drugara. Ne radi ga u zadnje vreme je ovo, brate, razloči treger. Kako volim ove kadrove gde mi se vidi svi zajedno. To je jedna od prvih stvari koja je ušla ovde da krasi prostor. Burazeri su mi doneli i tad je bio fazan kao, samo ćemo vratno morati da skinemo to kao jednom mesečno, jednom u dva meseca kad idemo na nastup. Međutim, naravno, pala je nova BC zastava za ovaj nastupe i za te neke momente. Tako da ovo je ostalo, nije skidano sa zida. Lebac te, bra, lebac ćemo da iskuliramo. A jao, a kad ga zapakuju ovako burazeri, a? Kaj što je lepo, sve što je šareno to je lepo, vidio? Moja omiljena boja je šarena. Inače, prvi tim je bermudski trougao za viljuški. Koliko god viljuški da kupim, koliko god to često da uradim, koliko god da drugi to često urade, na kraju ja jedeš kašikom, brate, neko jede viljuški. To je to, pojede viljušku sa pomfritom.
Šta je ovo, brate? Svi se razbeže kad upališ kameru, skamene se i razbeže se. Ja mislim da to nije u redu. Zablejao sam ga ovde jer mora si napravim postove za sve društvene mreže. Imam fotke, to Martin pravi super, mada sam si ja istripao nešto i imam ovo što mora dodam. Pola šest, ponedeljak, sreda, petak, functional bodybuilding, zgruvaj se do nepristojnih razmera i onda pocrni i ponašaj se ekscentrično. I to je prilike to. Šalim se, samo vežbaj kako treba, da te ništa ne boli, da dobro izgledaš i da sve bude dobro. E, stigla je kafa, dakle, blend se zove Lit. Lit kafa, u pitanju je dakle 100% arabika sa aromom čokolade, sa ukusom karamele i regija je Cerrado Risaralda. Ja ne znam šta je to, brate, ali to nije toliko bitno. Lit Coffee će imati tri blenda, jedan će da bude, to je već jeste, ovaj za espresso, njega smo prvog selektovali zašto nam je najpotrebniji za fička i to. Drugi će da bude za prelivanje, filter kafa, V60, Aeropress, filter aparati, moka pot i to je neki single origin. I treća kafa će da bude, nju još nismo napravili, najniže kvaliteta za turčina, brate, da se zakuva na gajbi. Kako ti je to, brate? Da, je sve pod kontrolom u prvom timu, ovaj čovjek je zadužen za to. Dakle, majstor na sve pod kontrolom. I, ajde da kažemo, stariji brat svih kerova u prvom timu, dakle, svi imaju najposebniji odnos sa šodacijom majstorijega mojega. Neko mora bude najveći magarac, slušaj sad taj odgovor. Izvini, momake, znaš gde je zoološki vrt ovdje? E, znam, gde, evo ga. Sve smo mogli mi, brate. Znaš ona fotka, sve smo mogli mi, ovaj pita lik, a ko je ovaj dečko na slici? Tarzan, brate. Ako želite, budete ovoliko glupi, samo se ošećajte na ovakvu frizuru. Ja. Dobro, od pozadine izgleda strašno, da vidim. Da, da, nije strašno od pozadine. Nije strašno. Od napred je ružno baš, od pozadine je okej. Bravo, Srećko, bre, bravo, paz, bre. Svaki dolazak u prvi tim je prilika da sretneš nekog dobro, poznatog. Neku legendu, nekog poznatog, pogotovo među kerovima. Među kerovima se kotira najbolje, podmitio ih je, na sve načine pokvario ih je, brate. Bilo je tu raznih konstruktivnih planova, ali situacija je takva da će trening da se baci tu na terenče staro prvoga tima. Uvijek kad vidim oko sunce kroz prozor, kroz vrata u fazonu sam, brate, nešto propuštam, sigurno nešto propuštam. Vidiš ti to? Čim je sunce, mene zove napolje, ali sad će se trenira unutra jer je situacija takva i nikakva drugačije. Sad će više za te. Trening je napor da dosegneš svoj. Šta? Kad ti se uvuče to u mentalni sklop. Sedne na presto gde je slabo me dok. Šta? Prestaješ teško kada nasnotiš moć. Ajmo! Poput u rekom čiji sliči ni znoj. Uspon na mesto gde ćeš naći mi svoj. Kupolu sjajnu i zeleni vrt. Svaki put. Evo je ta serija zbog koje sam uzeo da radim potisak. Sad će ja vidimo. Pet i više ponavljanja. Dakle, pet je minimum. Put. Šta? Trening je žega, stalna borba za dah. Ali van njega ti si samo plemla. Ajmo! Ozbiljnija gužva, ali provlačim se, vidi ovo. Ajde, gore! Tehnika, bezbednost, pa sve ostalo.
Zato smo najbolji pre te. Znači, velika je čast dijeliti bućice sa mnom, tako sam sve. Upravo tako, upravo tako. Motiviše momka, osjećaš to. Motiviše momka, brate. Ajmo. Ajde. Ajde. Šta sad? Ajde. Čepa jedna pa druga. Nemoj, brate, da nas obrukaš pred širokim narodnim masama. Ne rotiraj to gore, stiš. Ovo nisu široke narodne mase, nego uske, odabrane narodne mase, brate. Krem de la krema. Milina jedna, svaki dan velika sreća. I moj has, hvala sponzorima, brate, znate već kako ide ta priča, neću je sad ponavljati. Situacija je takva da je Ricky Martinizacija došao, veliki činilac našeg duo, zato što dvoje je potrebno za duo. Krenuli smo na Vračar da isfotkamo malo one grupe i da vidimo o čemu se radi i da ja premerim nešto za kafić, zato što moram određene stvari da znam koje su dužine i širine. Glasovno... Pa gdje si bre kume? Boš tako neozbiljan, jeli? Pa brate, zato što brate, kad si sve vreme ozbiljan, život ti je ozbiljan i tužan. A to neću. Yes. Na. Šta radi moj kum? Brate, na to da radimo do 10, brate, od ponedeljka. Nemoj da, što se kaže, jedeš govna. A, ja, kume, čuješ li? Brate, šta se događa? Evo, Ricky Martinizacija i ja smo u kolima. Krenuli smo, brate, na Čarvera malo da isfotkamo i to. Ratatata. Stigli smo u sportski centar Vračar. Dakle, tu je ovo Mirko Sandić mesto. I tu će da bude naš pička, brate, krećemo sa radovima vrlo brzo. A ovo ovde, tu gde stoji ovaj skuter, tu počinje naš lokal. Dakle, this is where the magic happens from now on. Ovde ćemo provoditi divno vreme, družit ćemo se kako treba. Gde ste, drugari? Šta se radi? Opa, ne valja, Martine. O, Kovo, gde si, Kovo? Evo jedne dosta srećne nove okolnosti. Moj privezak je stigo, dakle, Paracord Srbija na Instagramu zapratiti obavezno. Šta kaže Burazer? Handmade with lova, brate. Znači, uložiš lovu, napraviš rukama i to je to. Ja zakačim na privezak. V1 te, bra, V1, jer smo tako u mogućnosti i u poziciji. Ovde se trenira, ne zajebava se. Kao što svi misli. Kao ljudi, džimovi od ponedeljka rade do 10 sati. U stvari, vi ovo gledate kada džimovi već rade, ali evo, to je informacija koju sam primio sada i pod jakim sam utiskom. Ajde da vidimo kako Lule priča. Znači, prvo bi bijelo ring roll, svaku svoju poziciju. Dobra priča. Drugari, stigli smo do informativnog dela ovog videa. Hvala vam što ste obišli parohiju sa mnom. Kao što znate ili ne znate, dosta mladih ljudi me prati i kao što znate ili ne znate, stiže mi bezbroj pitanja na razno razne teme. I zbog toga izdvojio sam vam 6 stvari veoma važnih koje bih mnogo voleo da sam ih znao pre nego što sam krenuo da treniram ili kad sam počeo ili mnogo ranije nego što sam ih saznao, a verujem da će mnogima od vas to pomoći, kako onima koji su na početku, tako i onima koji su odmakli. Pa ajde da počnemo. Ovo se u svakom slučaju odnosi na sve sportove, sve vrste treninga i može se lako primeniti i lako shvatiti. Na mestu broj 1 treba shvatiti da su osnovni pokreti, osnovni obrasci kretanja čovekovog čučanj, pretklon ili ti mrtvo dizanje, guranja i vučenja. Bez ova 4 pokreta ili obrasca kretanja ne možete da uradite bukvalno ništa. Šta je s time važno? Imati dobar obim pokreta, dobru stabilnost i biti jak u ovim pokretima. E sada, šta znači imati dobar obim pokreta? To znači da vas kukovi, kvadricepsi, kolena i sve ostalo, zglobovi na nogama, puštaju, na primjer, da uđete u dubok čučanj, da se tu osjećate stabilno i da možete silu da primenite od samog početka tog pokreta. S druge strane, ukoliko vam je obim pokreta loš, vi jednostavno morate da savijete leđa, morate da se podignete na prste i u tom slučaju vaš obim pokreta ne valja, niste stabilni i niste jaki.
A sada kad to prenesemo na neke specifične sportove, fora je u tome što i dalje morate da radite čučnjeve, pretklonje, guranje i vučenje u svim sportovima i onda je jasno da svi dobri sportisti moraju da budu dobri u ovim pokretima i da ih moraju trenirati. Što se tiče ove šire populacije koja trenira u džimu, vrlo je važno u današnje vreme kada je tako mnogo treninga, programa treninga, trendova i svega ostalog dostupno, vrlo je važno znati da se čovek razvija od jezgra ka ekstremitetima, a ovo su upravo stvari koje radi jezgro, za koje je zaduženo jezgro. I s druge strane, svi ti izolacioni pokreti kojima vi hoćete da imate veći biceps ili veći triceps ili nešto drugo ili treće, treba da dođu kasnije, ali tek onda kada su osnovni pokreti zadovoljni. Uz to, na primjer, znamo one žene koje žele da imaju veliku zadnjicu, ali ne žele da im se nabilduju noge. Fora je u tome što je čovjek sistem i onda jednostavno baš ta zadnjica i ta zadnja loža rade u sistemu. Dakle, ne možeš imati veliku zadnjicu osim sa ogromnom lumbalnom lordozom, to je prividna zadnjica, ali opet izgleda veliko, ne možeš je imati ukoliko nemaš jake noge. Druga stavka koju sam na sve načine probao da izbegnem jer izgleda kao kliše, ali ipak je vrlo važna i ima dosta o njoj da se kaže, je da moramo stvari raditi maksimalno pravilno. Pogotovo ove osnovne pokrete, a pogotovo i ostale izolacione pokrete ili neke specifične. A zašto je to važno? Da bi neuromuskularno ili iz mozga naučili svoje telo, tačnije svoje mišiće, da pokret rade baš oni. Drugim rečima, ukoliko mi neuromuskularno naučimo svoje telo da ruku do ove pozicije diže ovako, to znači da negde pravimo kompenzaciju i da negde štetimo svojim mekim tkivima. Dok, na primjer, ovo će verovatno biti pravilan pokret za to, bez nekog krivljenja, bez cimanja i tako dalje. Naravno, kompenzacije su najprisutnije u baš ovim osnovnim pokretima, pogotovo čučnjevi i mrtva dizanja. I onda opet onaj moj predlog, ukoliko imate novca, ukoliko imate uslova, platite nekoga ko je proveo deceniju dve u svemu tome, da vas nauči, da vam prenese znanje i da vam negde to ostane. Sa druge strane, ukoliko ne isključite ego, nego dižete onako kako možete, kako je vaše telo formirano do tog trenutka i ako ste nosili ranac ovako, sedeli skroz krivo i niste radili stvari kako trebali, ste jednostavno trenirali košarku pa su vam ramena upala na unutra, vi na taj način treningom samo razvijate svoje kompenzacije i, ajde da kažem, rastete u nekom krivom smeru. Dakle, veoma je važno vratiti se na osnove, naučiti ih pravilno i onda imati onako progres, jedan postupni sa razumevanjem i sa maksimalno čistom tehnikom. Koji su najčešći kompenzatorni pokreti? Kada vučete ili gurate zbog slabosti ovih ovde svih sitnijih, ali i većih mišića leđa, najčešće se dešava podizanje ramena, pa onda na taj način vučemo i guramo. I vrlo se često dešava, na primjer, da nam se upali tetiva bicepsa zbog toga. A što se kukova tiče, kompenzacija se najčešće događa u lumbalnom delu leđa koji dozvoljava da kuk ode ili previše na pozadi ili previše na napred u rotaciju. Kolena verovatno idu na unutra najčešće, zglobovi na nogama isto tako verovatno upadaju na unutra i onda kad vidite neko ko ide kolenima na unutra, možete da pretpostavite skoro sigurno da ima ravne tabane ukoliko se onako gura u stranu kada ide. Sve u svemu, dobro je znati ove sve kompenzacije i dobro je osvestiti svoje pokrete i kretati se maksimalno pravilno. Sljedeća stavka, jako, jako, jako dobar savjet, imaj plan, imaj ciljeve. Dakle, moraš da znaš koji je cilj tvog treninga. Nekome je cilj da bude bolji košarkaš, da više skače, nekome je cilj da bude jači, nekome da bude veći, nekome da skine masnoći i da bude čistiji. U svakom slučaju, ukoliko imaš cilj pred sobom, onda ćeš moći da primeriš sredstva tome. Zato što postoji dosta ljudi koji eto tako treniraju da bi trenirali, nemaju neki plan, nego je više to neka freestyle varijanta. Danas radim grudi, nisam dugo radio osmice, danas ću osmice, sljedeći put radi keca, hoće da proba zato što se osjeća jako i tako dalje. Može se napredovati na taj način, ali to sigurno nije optimalno. Može se izbeći povreda, ali opet manje su ti šanse da izbegneš povredu na neki duži rok, ali i jednostavno kada imaš neki plan, imaš ciljeve i onda imaš i neke male mikro ciljeve pa se polako približavaš tom velikom cilju, to je nešto što tebi stvara dobar osjećaj.
glavi, to je nešto što tebe motiviše da nastaviš dalje. Dakle, dobar plan treninga, dobar plan ishrane možda, jasni ciljevi, možeš da menjaš ciljeve, ali ipak drži se onoga što ti je plan i sve će biti super. I nemojte da vas na put ka improvizaciji povedu neki brzi rezultati koji imate na početku. Svi početnici napreduju veoma brzo, male su šanse da napravite loš program, jedino ako je previše volumena, previše opterećenja, pa se rizikuje povreda, ali početnici u suštini jako brzo napreduju na samom početku, a onda ide sve sporije i sporije i ajde da kažemo da posljednjih 10-20% biva najteže jer je za izuzetne rezultate potrebno izuzetno zalaganje. Imajte to negde u glavi, iskoristite početnički taj brzi napredak i onda naravno verujte u proces, usporite, držite se plana i idemo dalje. Na petom mjestu ishrana. Sad ću vam ispričati jednu priču. Ja sam proveo recimo jedno 5-6 godina u hali Pionir, trenirajući onako sam individualno, osim toga što sam sa svojim timom OKK Beogradom imao treninge i tako dalje. Ja sam tu ušao u strukture, imao sam domara koga podmitim, on me pusti na glavni teren, glavni teren je bio prazan onako do 3-4 popodne recimo, i onda ja ševam stolice, treniram šut i tako dalje i naravno u svojoj glavi samo razmišljam, ja ću sigurno biti košarkaš u životu. Druga opcija ne postoji, to samo da vam objasnim koje je to nivo fanatizma u pitanju. I s druge strane ishrane, ja sam mislio da ishrana služi samo da ne umreš, da ne budeš gladan, i onda ja odradim jutarnji trening sa timom, ostanem da ševam stolice posle teretane, šutiram, radim sve što treba da radim naravno i što onaj ko želi da postane vrhunski košarkaš radi, i u jednom trenutku kad baterija padne na 2%, ja izađem ispred, kod službenog ulaza je bila jedna, u stvari mislim da još uvijek postoji, radnja sa toplim sendvičima, uzmem taj sendvič, pojedem i vratim se na teren, nastavim i onda najčešće sačekam popodnevni trening sa timom i tako dalje i tako u krug. Ja se nisam nešto pretjerano gojio, mada nisam bio ni nešto pretjerano lepih fizikalija, ajde tako kažemo, svoje trbušnjake sam prvi put video na fakultetu, ali opet i pored toga nisam se pretjerano gojio i veoma je opasno za ljude koji su pogotovo mezomorfne građe, široka ramena, uski kukovi, brzo dobijaju mišiće, opasno je da ne jedu zdravo jer im se to ne vidi odmah. Neko ko će se odmah ugojiti, odmah će doći do toga da treba da pripazi, a s druge strane neko kome se ne vidi odmah kaže, ma ja mogu da jedem šta hoću, sad ću da pojačam samo malo junk food ili kako god da bih dobio malo na masi i tako dalje. Osim tih potkožnih masnoća, masnoća se može taložiti između organa, što je vrlo opasno. Zamislite da vam organi plivaju u masti ili da vam u kolima cela ta mehanika pliva u masti, vrlo slična stvar u svakom slučaju, tako da briga o ishrani ne služi samo da mršavimo ili se gojimo, da dobijamo mišiće ili da skidamo salo, već u mnogome utiče na rad hormona, samim tim na oporavak, raspoloženje, na mnoge druge stvari koje se tiču zdravlja našeg aparata za jedenje i kardiovaskularnog sistema i svega ostalog, tako da ta ishrana u svakom slučaju i na kraći rok može da ti donese bolji oporavak, brže rezultate i tako dalje, a na duži rok može da ti obezbedi da budeš zdrav, da nemaš povrede i samim tim da budeš konstantan, redovan i posvećen. I onda odmah za tim konstantnost. Konstantnost je najveća vrlina kada je u pitanju trening i kada je uopšte u pitanju dostizanje dugoročnih ciljeva bilo koje vrste. Kad je sam trening u pitanju, i to ovaj najpopularniji, imajte ovo u vidu. Mišići koje vidite da su u tonusu, koje vidite da su veći, koje vidite da su napredovali, jesu se prilagodili celom tom opterećenju koje mu dajete i ta adaptacija je rezultovala time da oni izgledaju veći. Ali tetive, njima treba recimo 5 puta više vremena, 5 puta više konstantnosti u tom volumenu da bi se one navikle na sve to što radite, i tek onda kada mišići i tetive koje pokreću mišiće budu neke te nove veličine, debljine, snage i svega ostalog, možete reći da ste na primjer dobili mišiće. I to se prenosi i na sve druge stvari, i rekli smo da kao početnik mnogo brzo napredujemo, ali da nam onda jednostavno treba, kako ja kažem, ono, navuci
široletnu spusti glavu i teraj. Najbolja osobina je upornost, najbolja osobina je konstantnost, a danas kad nas mnogo toga tera da razmišljamo na sve strane, da ne budemo koncentrisani i tako to, ako imamo svoje ciljeve ispisane i naravno dobar plan, sve što treba jeste da budemo konstantni i da verujemo u proces. Kada je trening u pitanju i kada imaš dobar plan i kada imaš dobre mentore i kada ih ne menjaš stalno, sva je prilika da posle određenog vremena ćeš imati rezultate, a da će onda to tako da se nastavlja. Rezultati će verovatno dolaziti sve sporije, ali ti ćeš sve više voleti proces i shvatit ćeš da u stvari život nije destinacija nego put. Dakle, samo se trudiš da putuješ i onda kada se približiš nekom cilju, verovatno je da već imaš neki još dalji i dalji i dalji cilj. Tako da vidite i sami da je ovih 6 stvari jako povezano i kada to spojimo u jedno, dobijamo, ajde da kažem, neke dobre vrednosti da bi se dobro treniralo, da bi se brzo napredovalo i da bi se što manje učilo na svojim greškama. Ipak je mnogo bolje učiti na tuđim greškama i imati dobre mentore i napredovati brže. Hvala vam drugari što ste bili uz mene u ovom videu, pozdravljam vas. Bacite taj subscribe ukoliko niste, 60% ljudi koji gledaju moje videe nisu pretplaćeni na moj kanal. Dakle, tom brojkom možemo da pokažemo koliko smo već jaka institucija, ja to znam, ne znači mi preterano, ali mislim da je fair. Pozdravljam vas, ćao, vidimo se.